U nastavku poslušajte kako je moguće videti karakter čoveka u boji očiju. Oči su prozori duše, tako kažu pesnici. Opšti poznata izreka, oči su gledalo duše koja nam jasno govori da jednostavnim pogledom u oči čitamo emocije, a da ne izgovorimo ni reč. Naučnici smatruju da boja očiju može da otkrije karakterne crte čoveka. Plave oči ima nešto veoma moćno u plavim očima, te privlače poput magneta. Upravo zbog toga se smatraju najpoželjniji na svetu. Pametni su, srdačni i puni energije. Da li sam to ja, ne znam. Ja imam plave oči. Skloni su dužim vezama i porodičnom životu, a veoma su odani prijatelji. Na njih se uvek možete osloniti i u svakom trenutku možete biti sigurni da čine sve da vas usreće. Ponekad mogu biti malo kritični. Tako je. Takođe krasi ih šarm, spontanost, saosećajnost i dobra moć zapažanja. Zelene oči. Osobe sa zelenim očima su često kreativci. Inteligentni su, snalažljivi, brbljivi i vole izazove. Puni su pozitivne energije koju šire svuda oko sebe. Hedonisti su i strastveno pristupaju poslu kojim se bave. Kada nešto zacrtaju, ništa ih ne može zaustaviti dok to ne ostvare. Vrlo su lepe osobe, zavodljive i strastvene. Jedina mana im je ljubomora koju teško drže pod kontrolom. Smeđe oči. Ovo boje očiju karakteriše ljude borbenog duha koji u svemu žele da budu najbolji. Vrlo su temperamentni, vole promeni, upravo zbog toga su često skloni kratkim vezama. Znaju da budu veliki zavodnici. Kada su ljudi, bolje od njih bežite. Mirni su i pristojni dok je sve po njihovom. Crne oči. Reč je tačnije o veoma tamno smeđi boji očiju ljudi koji ih važe za veoma odane ljubavnike i prijatelje. Uvek teže da budu najbolji u svemu. Znaju da budu nestrpljivi i tvrdoglavi. Ponekad su svesni kada pogreše, ali to neće da priznaju. Teško se zaljube, ali kada zavole, nežni su i pažljivi prema partneru. Sivkaste oči. Osobe sa ovakvim očima su rođene vođe. Pozitiviste su i znaju da rešavaju tuđe probleme. Krasi ih mirna energija, pa ljudi vole da budu u njihovoj blizini. Ne podnose dosadu i stereotipe. Dominantni su i znaju da čuvaju tajne. Kada se zaljube, potpuno se posvećuju voljenoj osobi,